Evo upravo dok išao ovaj prilog, razgovaram sa mojim gostom i pričamo kako zaista više ništa nije sigurno. Evo, ljudi su krenuli u posao da naprave dobro pivo i da ga plasiraju, da koliko toliko pristojno žive od tog posla. Međutim, pandemija uvek nešto ne da. A kakva je situacija u stočarskoj proizvodnji, u govedarstvu, u ovčarstvu? Upravo ću o tome nešto pričati i više saznati od doktora Radoslava Vujića, koji se tu ljubazno odazvao pozivu da jutro razgovaram upravo na tu temu. Doktor Vujiću, dobar dan i dobrodošli u tajni program televizije Valjo Plus. Dobar dan vama i gledalcima vaše televizije. Evo, pričali smo, ponovit ću opet, ništa nije sigurno. Da li je nešto sada sigurno u poljoprivredi? Može li čovjek da kaže ovo je siguran posao, neću da se bavim? Pa, nažalost, nije, ali s obzirom da je poljoprivreda jedna i proizvodnja hrane, uopšte jedna vrlo specifična proizvodnja, i da mi koji živimo na ovoj planeti moramo da jedemo, poljoprivredni proizvođači i svi oni koji se bave proizvodnjom prehrambenih proizvoda i posebno sirovina za izradu prehrambenih proizvoda koje mi konzumiramo, znači to će morati da se odvija i morati da se radi, a da je nešto u tom smislu sigurno nije. Počev od cena o kojima smo zaista mnogo puta pričali, šta je opravdano, šta nije opravdano, šta je ekonomski opravdano, tako da zaista je vrlo teško reći da ima čovjek neku sigurnost i da kaže, e, ovim ću da se bavim do kraja nekog svog radnog veka. Nažalost je tako, ali valjda će se nešto promeniti na bolje. Hajde, vi niste tehnolog, ali sigurno sad znate odgovori na ovo pitanje. Kako se hranimo? Roba koju kupujemo, bar kad je Valjevo i naš kraj, u pitanju koju kupujemo u različitim kasapnicama, mesarama, mlekarama, je li to ono što odgovara svim standardima, to da, ali kakav je kvalitet? Pa, nažalost, ja mislim suprotno da ne hranimo se zdravo i ne hranimo se sa zdravim hranivima, sve ono što može da se kupi u našim prodavnicama, bilo da se radi, znači, o suvomesnatim proizvodima, bilo da se radi o nekim drugim proizvodima, kao što su sokovi i tako dalje, sve te namirnice, pogotovo tog animalnog porekla, jer imam utisak da se ne sprovodi jedna dovoljna kontrola kvaliteta tih namirnica. Vi imate, recimo, situaciju da dođete u prodavnicu koja se bavi prometom suvomesnatih proizvoda, jer mi vrlo često sad upotrebljamo pogrešan izraz, suhomesnati. Suho, kažu Hrvati, znači suvomesnatih proizvoda. Da, neka čuju i naši i gledalci i ovi koji se bave, pa napišu u prodavnici prodavnica suvomesnatih proizvoda. Suvomesnatih. Mislim da tu nema dovoljno kontrole i vi kada uzmete, recimo, ne znam, šunku, bilo koji suvomesnati proizvod, vi posle dan, dva vidite da on u frižderu počinje da plesnivi, da buđavi, da otpusta veliku količinu vode. Nažalost, mislim da ne kupujemo hranu koja je visokog biološkog kvaliteta. Ajde da malo da pričamo i o odnos kvalitet i cena. Dakle, vi kad uđete u prodavnicu i kupite, vi kažete ovo neka posebna salama, ne znam već kako se zove, košta 150, ne znam i koliko dinara košta, koliko košta kilo mesa, pa što onda ima u toj salami? Pa znate šta, sam naziv posebno, znači to bi trebalo nešto da bude posebno, da bude kvalitetno. Međutim, valjda iz kog razloga sad, to su sve komercijalni verovatno razlozi da se tako zove, ali ako uporedimo sada sa cenom... Možda je posebno zato što u njoj posebno mesa nema. Možda je posebno zato što je niska cena i zato je posebno. Ali mislim da su, ako uzmemo sada cene nekih sirovina, od kojih se prave suvomesnati proizvodi, ove salame, kobasice i tako dalje, suvomesnati proizvodi, onda je to možda nekako u skladu s tim. Međutim, ako uzmete neke prerađevine druge koje se proizvode, kao što je recimo svinjska pečenica ili goveđa, pršuta pečenica i tako dalje, čvarci, slanina, i ako uporedimo to da je sada kilogram žive mase, žive telesne mase svinja, do pre 7 dana je bio 120 dinara. Neki dan je bio čovek od nas u službi, kaže, spale su na 100 dinara. Onda to zaista nije neverovatno. Da imate vi živu meru svinja, bekon, od 110 kilograma, 100 dinara, to su zaista, je za neku emisiju ono verovali ili ne.
A koliko se prodaje kilogram svinjskog mesa? A svinjskog mesa, vi kada uđete sada u jednu najobičniju, nije bitno koju, mesarsku radnju, tu uopšte ne osjeća se da je pala cena na tržištu. Žive telesne mase bilo koje vrste domaćih životinja, znači tu se cene ne menjaju. I onda vi imate i priliku da niko ne zatvara, znači te svoje prodajne objekte, jer zašto bi, kada ima ulaznu sirovinu jeftinu, otvaraju se neke nove mesarske radnje, neke nove mesarske prodavnice, cene njihovim proizvodima ne padaju, a poljoprivredni proizvođač je stavljen na jednu mariginu i znači na njima je sada da opstanu i da vide kako će i šta će da nastave dalje. Naše mesare su i veliki sistemi, da tako kažem, su prepuni, rekao bih, mesa koje dobro izgleda, koje fino izgleda. Odakle nam, ili imamo mi toliko junetine? Ja znam kakva je situacija u Valjevu, koliko je nekad bilo tova, možemo da kažemo da je sad na nivou statističke greške. Nešto se svakako dešava. Ali kada je juneće meso u pitanju, ne znam kakva je situacija sa svinjskim mesom. Imamo li mi toga dovoljno da nam sve kasapnice budu pune, a još pričamo da imamo i za izvoz? Pa znate šta, mislim da bez obzira koliko mi pričali i koliko se god čulo na televizijama, kao što je i vaša i slične, i na nacionalnoj televiziji, da je standard porastao, da je prosek plata toliko i toliko, i ipak došlo je do jednog vrlo značajnog raslojavanja u ovom našem društvu, gde zaista imamo mnogo siromašnih ljudi. I kada bi se situacija popravila i ako bi se mi vratili u neke 70. i početke 80. godina, sa ovim brojnim stanjem stoke koji se sada gaji u našoj državi, u Republici Srbiji, možda čak ne bi imali dovoljno. Međutim, sa ovakvim standardom, sa mnogo ljudi koji su gladni, sa mnogo ljudi koji kupuju po 200-300 grama mesa, ne kupuje kilogram, što treba za recimo jednu prosečnu tročlanu ili četvoročlanu porodicu, mi to sada, kako se u ovim uslovima, imamo dovoljno. Međutim, ono što ne valja jeste što se, zahvaljujući tim nekim sporazumima koje je i država i naše resorno ministarstvo potpisalo o toj slobodnoj trgovini i već kako se zovu ti sporazumi i tako dalje, mislim da se zaista meso koje je kvalitetno i koje naši poljoprivredni proizvođači proizvode ide za izvoz, a mi ipak jedemo neko drugo meso. Ne 100%, ali mi jedemo neko drugo meso koje je sigurno sumnjivog kvaliteta, da ne pričam o proizvodima, o preradnim, ovo o čemu smo u uvodu emisije pričali, znači o tim prerađevinama, salamama, kobasicama, paštetama i tako dalje. To je sigurno vrlo lošeg i vrlo sumnjivog porekla i da naše meso koje je odličnog kvaliteta ide za izvoz, a mi ko zna šta jedemo i ovde konzumiramo. Mala digresija, seća se kada smo zaista bili i naši proizvođači bili rekorderi, jugoslovenski rekorderi u proizvodnji junećeg mesa u živom. Pomenut ću samo našeg poznanika i vašeg i mog iz Stapara. Milisava Jeftića, jednog proizvođača. I tako je. Sada nema, ali u to vreme išao je baby beef, dakle ono što je najlepše, išlo je u Italiju, išlo je u Grčku, ali dobro, bilo je toga puno, pa je nešto i nama ostalo, je tako? Jeste. Nažalost, ja mislim sada od tih količina koje su i tekako smanjene u proizvodnji junećeg i uopšte bilo kog mesa, i živinskog i svinjskog mesa, to ide više za izvoz, a mi, ja mislim da jedemo više mesa koje je iz uvoza, gde određene države čiste svoje hladnjače, robne rezerve i to ulazi ovde i jedan dobar deo sigurno kroz prerađevine koje su i tekako sumnjivog kvaliteta mi konzumiramo. Kao što smo rekli malo pre, da imate, ne znam, neke vrste salama, kobasica, nije bitno, po nekim cenama koje su zaista smešne i vi sada to konzumirate i mislite da je to nekada sam pojam kad kažete viršlu, davalo se bolesnicima u bolnici, davalo se deci i tako dalje. Sada zaista je pitanje šta ta viršla sadrži, jer ona je nekad morala da sadrži određen procenat mesa, ja mislim čak preko 50%, da sadrži mesa, a ne nekog uslovno upotrebivog ili onoga što ide u nekicu. I plus soja koja stoja. Evo se sad. Što ljudi više neće i što izbjegavaju da ponovo pune svoja tovilišta ili svoja tovilišta, da tako kažem, rade prenamenu za neke druge objekte ili za ovčarnike ili za povećanje broja muznih krava? Pa neće, zato što se zaista kod nas jedan duži niz godina ne zna se za koga radiš i po kojoj ceni radiš, to je osnovno. Ako vi krenete, naša država je imala jedan sporazum, mislim, sa Turskom o izvozu junećeg mesa. I kada su juna dostigla tržišnu cenu žive telesne mase 2,3 eura.
onda su proizvođači bili zaista zadovoljni. I to je 2,2, 2,3 eura je jedna pristojna cena gde zaista poljoprivredni proizvođači mogu da, nađe sebe, da zaradi i da nađe sebe, da se zaista u jednom dugoročnom periodu bavi sa tom proizvodnjom. To je trajalo vrlo kratko, možda ja, ajde sada, nemojte me držati za reč, ali 3-4 meseca ili možda neki pola godine, odjednom je to došlo je do nekakvih tu poremećaja, ne znam, Turci su uložili nekakve primedbe, ne znam da li smo mi izvozili neko meso koje je bilo sumnjivog kvaliteta ili sada se ne mešam u te stvari, to je posao države i onih ljudi koji su za to zaduženi. I odjednom je to posle počinjalo da pada na nekih 1,8 pa čak 1,6 i do 1,5 euro. Sa tim cenama zaista poljoprivredni proizvođači ne da nemaju zarade, nego su čak bili u minusu da im ni stajnja koji je ostajao na njihovim gazdinstvima nije mogao poklopiti neke njihove troškove proizvodnje u proizvodnji junećeg mesa. Znači, da bi se vi bavili nekom proizvodnjom ili bilo kojim radom, vi morate znati da je to dugoročno i da znate za koga ćete da radite i po kojoj ceni. To je ono što nama nedostaje. I mislim da zaista mi stalno pričamo poljoprivrednim proizvođačima, počeo od Ministarstva poljoprivrede, počeo od same države, počeo od privrednih komora, od privredne komore. Znate, mi ćemo ovo, imamo sve sporazume. Pa gde su ti sporazumi? Zna li on za koga će, po kojoj ceni, kako i kome to proizvoditi? Evo, stalno se radi o nekim obećanjima, a nikako da se to ispoštuje i da to ima jedan dugoročni period. Poljoprivreda zahteva dugoročan program, dugoročan rad i ne može se to raditi ad hoc od danas do sutra. Eto, znam koliko je bio dugoročan rad da se na neki način vrate oni dani kada je mogao da se živi, kada se brda velela od belih stada, je li tako? Jeste. Bilo je zaista teško, ali došlo se do nekih zaista zanimljivih i dobrih rezultata. Očarska proizvodnja, bar u našem kraju, dobro napreduje, dobre su subvencije, mnogi su mi rekli da nema subvencija državnih 7000 po grlu, priča o matičenim grlima, kažem, ne bi imali onda ni računa da držimo. Samo to i zapravo drži da se bave, a jedan mi je čak i rekao da njegovo stado ne može da pojede subvencije koje dobije. Apsolutno, da nije bilo subvencija u poljoprivredi uopšte, a posebno kada je u pitanju stočarska proizvodnja, mislim da bi se to do sada uništilo. Jer nije sigurno mali iznos za naše prilike i za naše ekonomske mogućnosti da imate sada za krave koje su u matičnom zapatu 25.000 dinara po grlu i za krave koje su u širokoj populaciji, znači mi, kako ih mi to krstimo kao proizvodni zapad, 20.000 dinara, za tovnu junad 20.000 dinara, za ovce 7.000 dinara i kada posmatrate i pogledate po grlu, možda je čak po jednoj ovci i najveća subvencija ako poredite sa kravom, obično da treba 6-7 ovaca za jednu kravu, onda bi po toj nekoj proporciji trebalo za krave da bude bar jedno 45-50 hiljada. Jedna krava, jedan hektar zelenog konvera, 10 ovaca jedan hektar. 6-7 ovaca je po jednom. Znači, trebalo bi možda za krave da bude 50.000 dinara. I sigurno, zahvaljujući tim subvencijama, zaustavljanje neki, ajde da tako kažemo, pad, posebno kada je u pitanju govedarska proizvodnja, odnosno proizvodnja mleka, muzne krave, a isto tako vrlo značajan doprinos dalo je stagnaciji pada i rastu čak ovčarske proizvodnje tih 7.000 po grlu. I logično je da poljoprivredni proizvođači koji se opredeli, koji se malo usmere i specijalizuju da budu ovčarska gazdinstva, koji gaje na svojim gazdinstvima, recimo imamo ih sada na našu veliku sreću, na našem Kolubarskom okrugu, preko 100 i nešto poljoprivrednih proizvođača koji imaju preko 100 grla na svojim gazdinstvima, da zaista ostvaruju i neke, ajde sad za sada, neke pozitivne ekonomske efekte, zahvaljujući tim 7.000 dinara koji se subvencioniše u uzgoju ovaca na svom gazdinstvu. Nema još mnogo vremena i ne mogu da se oprostim sa vama, da ne popričamo samo o jednoj temi. Kratko, vi ste, dakle, vrhunski stručnjak u oblasti koju radite u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi, vi ste i potpredsednik komisije, skupštinske komisije za selo.
velike probleme, godinama ljudi imaju, evo sad, mislim svaki drugi dan možete da nađete poljoprivrednog proizvođača koga su psi lutalice, ovaj, da tako kažem, unesrećili tako što su napadali, pre svega, mislim, na ovce i na, na jagance, da su poklali pola, imali smo prilike i to i da zabeležimo, ni malo nije lepa slika, a da ne pričam kakva je muka i kakvi su premeni ljudima koji su takve štete pretrpeli. Pričali smo kada se desio jedan skoro slučaj u Lukavcu, rekli ste da će se nešto preduzimeti. Kod Trivona, tako je. Dokle se stiglo sa tim? Vidite, mi smo onda pričali i mi od tada nismo imali sastanak, ali obzirom na neke potrebe, Komisija za selo i poljoprivredu će ovih dana zasedati iz još jednog razloga da se vide i kako će i gde će se usmeravati sredstva koja su namijenjena za agrarni budžet i između ostalog ponovo ćemo postaviti to pitanje i sigurno je, budite sigurni, jer ja sam čovjek koji voli svoju struku, koji voli domaće životinje, pa na kraju krajeva i pse, ali sigurno nećemo od toga odustati i tražit ćemo rešenja zajednička i sa opštinskom upravom i sa policijskom upravom, a isto tako, znači, angažovat ćemo i dogovore ćemo raditi i sa lovačkim udruženjem, tražit ćemo sigurno pomoć od države da se te zakonske neke stvari menjaju, jer zaista ogromna sredstva se daju, da ne kažem, da se bacaju. Za štete koje psi lutalice nanose pre svega poljoprivrednim proizvođačima i domaćinstvima koja se bave ovčarskom proizvodnjom, jer njima je tu najlakše, krave su u zatvorenom objektu, ovce se drže i na paši i u torovima i u ispostima i tako dalje, i učinit ćemo sigurno maksimalno sve, nećemo od toga odstupiti, evo obećavam i gledaocima i našim poljoprivrednim proizvođačima, dok nešto ne učinimo da se reši kako i šta i na koji način se otarasiti pasa lutalica. Da ne pričamo o deci, o ljudima koji življavaju strahove kada je sezona parenja pasa lutalica, kakve strahove se mogu preživeti deca, pa čak i odrasli. Znači, sigurno će nešto činiti po tom pitanju? Sigurno. Nećemo, ako ne, ja neću biti član te komisije, znači ukoliko nešto ne izmenimo i ne damo određen svoj doprinos kako je u rješavanju ovoga problema. I hoću još nešto vas pitam, u stvari ovo pitanje potpuno izlično je, znam šta znate, znam da znate šta je kukuruz osmak, je li tako? Sigurno, belo brašno proja. Nema ga tako puno, međutim imao sam sreću da upoznam Ivo Deničara koji upravo melje kukuruz osmak, pa možemo to da pogledamo u ovoj emisiji, može? Apsolutno se slažem. Vama hvala na razgovor. Hvala i vama. Kada ponovo počne da radi vodenica posle 12 godina i kada se u njoj melje čuveni kukuruz osmak, koga je teško naći kao i suvo zlato, onda je pravo zadovoljstvo da razgovaram sa Slobodanom Drajićem, koji nema poredovnika, jedini je ovde i obnovio je vodenicu. Nije baš tako lako bilo, Slobo, da se obnovi, jel da? Dva meseca je rada bilo tu. 170 metara prvo ja za pročišćenje mašinski i ručno. Kad je izbačena zemlja, onda su sređeni žebovi za dotok vode iz jaza pod točkove, pod kola. To sam uradio metalno, tako da će biti, ne bilo mog veka, što kažem ljudi. I onda smo čekali da padne kiša, voda, sneg i hvala Bogu, krenuo je sa radom. Krenuo sa radom, Bogu hvala. Evo ovde su, vidim, dva kamena, za sada jedan radi, je li tako? Ali je tek vodenica krenula, je tako? Tek je krenula, ali nemam dovoljno žita za drugi. Ovaj duplo više melje. Ovaj melje 10 kilograma na sat. Evo malo pre sam vidio, znači kamen može da se podesi, ima tu ključ. Podešavanje sitnije, krupnije, da bome ključ ima posebno i ovo. Da li su se komši ovde između Pričevića i Valjevske kamenice, gde se i nalazi na kameničkoj reci, a vodenice obradovale kada su čule da radi vodenice? Ako da ne, trojica, četvorca se nudili da dođe, pomognu kad sam radio oko jaza i kažeš zovi, kažeš šta treba. Međutim, ja sam sa dva sina to odradio. I uz pomoć sinovca sve smo završili sam. Nisam htio u sezoni ljude da potežem i tako. Vi ste sada čovjek vodeničar, je li tako? Uvim Boga, priprema za penziju još malo. Dobro, evo, vidim ovde ima i brašno od Heljde i od integralno brašno pšenično. Pomenuo sam taj čuveni osmak. Znači, sve što je potrebno za zdravu hranu, za dobar hleb i dobro pecivo ovde ima, tako? Da, upravo tako, upravo tako. Ja sam sijao i bijeli kukuruz i helju, pošto posjedujem i pčele, preko 60 društava, sin to i ja radimo, a helja je paša i za pčele, usput i da se samelje nešto i tako. Zašto ste čekali i toliko dugo da krene podenica ponovo, da se radi, da se popravlja? Svi su se čudili, otkud ta meni zamislio. Sam se rodio u gradu, ovdje sam se odgajio kao dete u Kamenci, ali zapamtio sam kad smo bili deca,
ja i brat da smo nosili dedi u Vodenicu, to je za nas bilo kao da idemo na Mars, kad smo videli prvo susret sa Vodenicom i tako dalje. Posle stric, jedan, drugi, treći, deda jedan, drugi, svi su bili Vodeničari. Ja sam peta generacija. I sasvim slučajno sam došao na to ideju. Eto, sam ne znam kako, ali volim, ovo se psihički opušta. Da, osjeća čovjek ima nešto. Osjeća nešto, da. Baš tako. Baš tako. Dakle, peta generacija, ova Vodenica ima tradiciju, tako? Peta. Ova je još jedna gore, isto naša. E sada? Inače, ovo je bila Jovanovića Vodenica. Dvojice braće, Žike i Slobodana. I polovinu, 56. godine, otkupi deda Vojsa pokojni. I Slobodan je radio sa tom polovinom do 65. godine sa Vojsaom. Posle toga je Vojsa kupio i drugi deo sa sinom Radovanom i oni su radili skoro. Inače, stric Radovan je ovo renovirao i ozido ciglom 82. godine. Ima ovde još malo posla, ali ono što radi i funkcioniše. Jeste, prilazi tako sredi to. Uvek ima posla u Dobro. Evo, video sam i stavili ste i tablu da ljudi znaju gde se nalazite. Jeste, stavio sam i tablu, jeste, tako da ljudi vide, svraćaju. Pošto Dragan Živanović, kolega moj isto dole Vodeničar, on mi šalje ljudi, pošto ima puno, on je razradio posao, već 30 godina to radi, tako. E, dobro, kad nam dođu ljudi, šta najviše traže da kupe? Koje brašno? Najviše frojno, beli kukuruz, beli kukuruz. Pa onda ima ljudi donesu i nije ovejano, unutra ima svega i svačega. Ja to ovejem da to bude čisto. Hleb je u pitanju, proja, prehrana, onda mora biti to ovejano bez primesa, samo kukuruz čist da bude. Evo, ja sam, video sam, dakle, bili smo u ovoj maloj prostoriji, pomoćnoj prostoriji, gde se Vodeničar odmara, Boga mi ste lepo zagrejali sve sredine. Jeste, ujutru sam ja došao ovde u 5 sati i počeo da meljem, jer sam samljao 2 džaka, pa onda čekajući i tako. Kako to, Slobodane, da ljudima buka smeta, ne smeju da spavaju, ne mogu da spavaju od buke, ali kad se uđe u Vodenicu i kad čuju čeketalo i čuju kamen, onda... To spavljava kao zvečka kad uzme malo dete, tako zaspiš. Skoro se vraćamo iz sela iz Vragočance. Sin stari došao u sobu, ja ušao ovde, levo, desno, prošetao 2 kruga. Kad ja uđem, on zaspu na krevetu. To tako psihički opušta čovjeka. Rad Vodeničkog kamena i čeketali, tako? I što izađe ispod kamena, bude pravi proizvod, tako? Pravi proizvod, ovo je čisto proizvod. Kao nekad, kao nekad. Evo, Slobodane, želim vam da kao nekad i radi ova Vodenica. Puno sreće i bit će posla, siguran sam. Daj Bože. Eto, ako imate nesanicu, nemojte piti bensedine ili već kao šta se sve pije, otiđete na dan u Vodenicu, slušate kako se okreće Vodenički kamen i kako se čuje čeketalo, spavaćete kao beba. Ovim danas zanimljivim prilogom mi završavamo jutarnji program televizije Valjevo Plus. Produžili smo za nekoliko minuta. Nadam se da nije bilo uzalud i svakako mislim da neće biti uzalud i da čujete još jednu numeru za kraj. Hvala na pažnji i prijatan dan. Zdravi bili.